Kakva je situacija što se tiče organizacije volontera? Da li je bilo odziva? Šta oni rade? Bilo je. Što se tiče volontera, odziv je odličan. Mi još uvijek imamo čak i volontere u rezervi, da kažem tako. Znači, nemamo potrebu još uvijek za njima, mada ih imamo u rezervi, imamo brojeve telefona u slučaju da se situacija pogorša. Tako da što se toga tiče, to je dobro. Također smo prebacili sredstva Domu zdravlja odmah čim je proglašena epidemija, da bi oni mogli da nabave zaštitnu opremu i oni su uspjeli da u trenutku kada još uvijek zaštitna oprema je bilo na tržištu, nabave zaštitnu opremu i naš dom zdravlja je opremljen po tom pitanju. Reci mi, centar socijalni rad, ljudi koji žive na ivici, da tako kažem, mogućnosti, kako njih sagledavate? Odmah smo, znači, još u petak, to je koji je bio 20 ili 21, 20 je bio petak, odmah smo, znači, svim korisnicima socijalne novčane pomoći prebacili sredstva, svim korisnicima jednokratne pomoći prebacili sredstva u petak i centar socijalni rad radi punim kapacitetom, sve ono što smatraju da je potrebno, odmah znači isplaćujemo što se tiče opštine. Također smo dali mogućnost ljudima koji ostaju bez posla u ovo vreme, jer smo zatvorili bukvalno sve, dali smo mogućnost da ukoliko im ne sleduje pomoć od strane Nacionalnog suda za zapošljavanje, mi iz opštine Dimitrovgrad da uplaćamo tu pomoć, dali smo im broj telefona i mail na koji se oni javljaju i pravimo znači te spiskove tako da će oni dobiti pomoć za vreme trajanja vanrednog stanja. E sad nešto što mnogima nije jasno. Vi ste lekar i pomoći ćete mi tu. Kako razlikujete one koji su u izolaciji od onih koji su zaraženi do onih koji su teški slučajevi? I ko to sa vama treba da radi? Dolazimo do srži problema. Tu postoji sada ovako. Što se tiče doma zdravlja, mi se ne mešamo u rad doma zdravlja i oni rade po algoritmima koji su dostavljeni iz Ministarstva zdravlja. Dakle, svi ljudi koji se razbole, znači dobiju temperaturu ili imaju neke respiratorne simptome, oni se javljaju na telefone u domu zdravlja i dobijaju savjet od lekara. Ukoliko su im simptomi teži, onda oni budu prosleđeni dalje. Dakle, bilo u infektivnoj klinici u Nišu, ako je to moguće, ili odeljenju, infektivnom odeljenju u Pirotu, gde epidemiolog nadležni procenjuje da li treba da se radi uzorkovanje, dakle da se uzme bris i testiranje na COVID-19. Što se tiče naših sugrađana, postoje dve kategorije, znači ljudi koji se nalaze u izolaciji. Tako. Prvo, to su ljudi koji su došli iz stranih država i dobili rešenje sanitarnog inspektora da moraju da budu u izolaciji i ljudi iz kontakta koji moraju da budu u izolaciji. Ali takođe postoje još dve kategorije, moram da kažem ovako, ljudi koji imaju papir, dakle od sanitarnog inspektora da su u izolaciji, ljudi koji taj papir nemaju iz bilo kog razloga. Prvi razlog je što verovatno dobar deo ljudi je ušao na granici i dobar deo ljudi nije stigao da uzme znači, neki papir, odnosno njima nije podeljeno tako nešto. A drugo što mi radimo kućne izolacije za sve kontakte i sve kontakte kontakta, bukvalno na nekoj prijateljskoj bazi ljudi to poštuju. Dakle, mi ih izolujemo, znači kad god imamo nekakav sumnjiv kontakt, izolujemo ih i kažemo da budu u izolaciji i oni to poštuju. Svi ljudi to su poštuju. Samo malo, to su vaši sugrađani, jel tako, koji su sumnjivi dakle, i oni su u izolaciji. Poštuju naše sugestije, bez obzira što nemaju papir, ja im se na tome zahvaljujem. Također smo mi organizovali sve seoske kmetove koji su sad poverenici ove civilne zaštite, sve smo ih organizovali da popišu svo stanovništvo koje je došlo sa strane. Dakle, bilo da iz drugih država, bilo da iz drugih gradova. Jer mi sad imamo veliki priliv stanovnika iz naših sugrađana, iz Niša, iz Beograda, koji se sad vratili u Dimitrovgrad. Dakle, sve smo njih popisali i svi su oni u nekoj kućnoj izolaciji, iako nemaju nikakav papir. Kućna izolacija zbog toga što dolazi iz mesta gde postoji transmisija virusa i oni poštuju sve to, znači da ne bi širili epidemiju u svojoj sredini. Tako da kažem, zahvaljujem se i njima, jer stvarno poštuju sve to bez obzira što nemaju nikakav papir niti rešenje sanitarnog inspektora. Na našu preporuku, oni su u izolaciji. E sad to, meni se žale ljudi u Pirotu da su u izolaciji, ali da niko nije došao i napisao im vi ste u izolaciji od dana tog i tog, ne 14 dana više, već 28. I oni onako, kao samouci, sede kući i čekaju. Koga ne znam. I bolje da čekaju, jer pazite, u ovo vreme, znači kada se nalozi štampaju u velikom broju, sigurno je da će mnogi biti propušteni, sigurno da mnogima neće stići. Zamislite sada, znači, sanitarni inspektor treba da napiše ko zna koliko naloga za izolaciju za Pirotski okrug, takođe, pošta to treba da raznese, to je mala verovatnoća da će stići na vreme. Ja opet apelujem na te ljude, da, pošto su oni obavešteni usmeno, da za njih važi kao da su pismeno znači, dobili. Kada im je epidemiolog usmeno znači, javio da mora da budu u izolaciji, oni moraju da budu u izolaciji,
U Dimitrovgradu se to, moram da kažem, poštuje, u nekim gradovima vidim da se ne poštuje, kod nas ljudi još uvek shvataju kakva je opasnost i stvarno to poštuju. Da li zbog toga što se svi znamo, pa ih je prosto sramota od komšije ili nešto drugo u pitanju, ili su samosvesni, ali moram da priznam da u ovom trenutku se poštuju mere izolacije i onih ljudi koji su došli iz inostranstva, ali ljudi iz kontakta.